svete, dobrodošli u još jedno novo premjerno izdanje emisije Ispuni mi želju. Sve to možete pratiti isključivo i ekskluzivno na vašoj omiljenoj televiziji HD Music. Krenuli smo žistoko, bravo za ovaj odličan orkestar. Moja večerašnja gošća će onako da ih predstavi zaista kako oni to zaslužuju. A ovo što ja držim u ruci jeste jedan od čajeva našeg generalnog sponzora, dakle Čajevi Uskoković. Generalni sponzori naše emisije, ovo su potpuno prirodni čajevi, ja ih od srca preporučujem svima vama ako su vam potrebni. Evo, pravo idejno rešenje, tu je i čaj za mršavljenje, za samo mesec dana nepunih 5 kg možete skinuti, a možete ih poručiti i putem broja telefona koje vidite istaknute na vašim malim ekranima, a i bolje snabdevene apoteke ih imaju. Dakle, generalni sponsor, odlični prirodni čajevi Uskoković. Svakog ponedeljka od 20 časova sjajne žurke, odlični gosti, fantastični vokali. Ako slučajno ne budete večeras sa nama, onda pogledajte ovu emisiju i u dva reprizna termina. Od ovog trenutka brojevi telefona su otvoreni za vaše pozive. Pozovite nas, pitajte nešto moje večerašnje goste i poželite neku muzičku želju. Dakle, 021-649-7244. Pozovite, ali možete da pišete i SMS poruke. Naravno, i putem SMS poruka možete poželjati neku muzičku želju, nekog da pozdravite. Dakle, pozivamo ceo svet, sve ljude dobre volje da nas gledaju, da uživaju. Ovo će biti opasna, dobra, kvalitetna muzička žurka. E, sada je krajnje vreme da ja predstavim mog večerašnjeg centralnog gosta. Zaista na obostrano zadovoljstvo, a verujem i da ćete vi uživati koji ste ovog trenutka uz HD Music televiziju. Dame i gospodo, ona je šarmantna, ona je mlada, ona je talentovana, ona je vlasnica sjajnog hita koji nosi naziv Pola Balkana, a ona je Olja Bajrami. Olja, dobroveče, ajmo jedan aplauz momci za ovu divnu damu. Dobroveče. Dobro mi došla. Hvala, bolje te našla i veliki pozdrav za sve gledalce HD Music televizije. Olja, pravo iz Doboja u naš studio, dobro raspoložena, naoružena sjajnim pesmama, naravno vokalom koji ti posjeduješ. Hvala puno. Naravno, raspoloženje na mojoj strani. I za mene stoji jedan od najboljih bendova koji su jako poznati, u stvari najpoznatiji su među našom estradom. Hajde da ih predstavimo. Naravno. Za harmonikom gospodin Aca Nikolić Čergar. Samo da te ja zamolim ovako da se okreš, da te lepo slikamo. Može, eto. Hvala puno. Znači, gospodin Aca Nikolić Čergar za harmonikom. Bravo, bravo. Bravo. Tako je. Tu je naravno gospodin Šanjika za gitarom. Molim vas jedan aplauz za Šanjiku. Jedan od najpoznatijih gitarista. Naravno, prva klavijatura. Goran Stanković, molim vas jedan aplauz za prijatelje Gorana. Gorana, jeste. Tu su i bubnjeli, je li tako? Jedan od najpoznatijih i najboljih bubnjara među našom estradom, broj 1, Perica Nikolić, molim vas, to se pozdravlja, jeste. I naravno, za klavijaturom, jedan mladi, sjajni momak koji prati sve naše megazvijezde širom Balkana i naravno širom Evrope. To je taj poznati ubica Osman Suljkanović. Da. Boga mi, mi smo onako baš dobro raspoloženi, tek smo počeli druženje. Još jednom svaka čast, momci, bit će ono nešto... Samo da kažem, uzela sam sebi za pravo da dovedem ovakav orkestar iz prostog razloga što sam vidjela da mnoge kolege dovode rock pop bendove i dovode aranžeriste, meni to zaista i onako sinula ideja da ja napravim nešto drugo, nešto totalno drugačije, nešto totalno moćnije i mislim da sam totalno pravo. Tako je. A tek ćemo pokazati našim gledalcima šta ste vi to spremili za večeras. Ono što je bitno jeste da će biti puno svirke, sve će biti uživo, nema laži, nema prevare. Naravno, tako je. Olja, zaista si onako očekivala, evo napokon došla si, moj si gost, onako ćemo maksimalno da te predstavimo kako ti zapravo i zaslužuješ. Na samom startu ja sam rekao, vlasnica je jednog od najvećih hitova i pesama koja se toliko slušala, puštala, vrtala po radiju televizijskim stanicama. Jeste, Mirko, ti kao znaš, tu si iz početka moje karijere uvijek si bio uz mene. Naravno, Pola Balkana, već druga nagrada ove godine, očekujemo i treću, najavit ću ti o čemu se radi. Odlično. Naravno, tu je moj gost u pjesmi DJ Maus Mak i Marko Matijević. I naravno, još jedan mladi momak koji... Nešto kasnije ćemo ga predstaviti. Jeste, ali moram da kažem da je to nešto sjajno večeras. Biće dobre pjesme, dobre muzike i mislim da ćeš biti predstavan. Ja hoću, a mi postavimo samo zbog vas, poštovani gledalci, da mi ne dužimo više, nego da mi čujemo taj giga, mega, ultra hit Pola Balkana. Pozivamo mladog gospodina da nam se pridruži, da stane za svoje mesto. Dobroveče i dobro nam došao. Izvoli. Olja, izvoli. I slušamo Pola Balkana. Okay, let's get
Našim gledalcima sjajnu žurku, puno dobre žive svirke, pozivamo se vas poštovani gledalci danas, imamo nekog na vezi, Olja, ja. Sjajno, dobro večer, dobrodošli. Da li se čujemo? Hajde da proverimo još jednom, 021-649-7244, da li imamo nekog na telefonskoj liniji, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, dobro večer, čujemo se. Izgleda da ne. Pokušajte ponovo, mi smo tu zaista dobro raspoloženi i još jednom pozdrav za sve naše drage gledalce koje nas prate širom sveta, ekskluzivno HD Music televizija, emisija Ispuni mi želju, ovo je zvanično najgledanija emisija u Bosni i Hercegovini. Pričali smo o nagradama, hajde da spomenemo odmah dve nagrade za jako kratko vreme. Jeste, nagrada u Osijeku, Oskar popularnosti, ti si bio tu, ispratio si sve, za pjesmu YouTube-a koja je u roku od 2 mjeseca dobila preko 1,5 milijuna pregleda. Jeste. Onda druga koja mi je jako, jako imponovala onako. To je bilo na Oskaru popularnosti u Srebreniku, Studio D. Tako je, pozdravljamo naše. Pozdravljamo, jeste. I zahvaljujem se još jednom za sve koji su tom prilikom glasali za mene i birali hitove dana, pjesmu Pola Balkana. Šta reći, presretna sam i naravno slijedi još jedna nagrada 15. novembra na BiH muzičkom Oskaru popularnosti. Pa moramo da otkrijemo tajnu, mi ćemo tamo da dobijemo neku nagradu. Pa znam, pa vidjet ćemo se, Mirko, kaj uvijek tako jeste. Je. Zaista zasluženo. Halo, dobro večer. Poštovanje, ko je sa nama? Halo. Dobro večer, poštovanje, ko je sa nama? Dobro večer, Koran iz Dubaja sa vama. Pozdrav za vašu... Za mladu gošću Olju. Pozdrav za vašu gošću od ekipe Skodiju Night iz Dubaja. Jel da? Najzgodniju? Da, da. Neka muzička želja ili pitanje za našu gošću?
Može, Bekrija, Bekrija. Bekrija. Ma naravno. Ma naravno da će biti. Jel uživate vi uz našu emisiju? Za Trikija. Naravno bit će i za vas i za vaše društvo. Za Pikija, veliki pozdrav za Pikija, naravno. Evo od nas svi ovdje, veliki pozdrav, imate mahanje. Gospodine Piki. Bravo, hvala vam na javljenju, divni ste, gledajte nas do kraja, obećavamo odličnu žurku. Ako ste se baš u ovom trenutku uključili, ja ću da vas podsjetim da pratite emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju, a specijalni gost je Olja Bajrami. Zvoni telefon, odlično da pravi režija, da li je uključenje za program. Olja, rekli smo, zaista bit će tu različitih žanrova večeras. Jeste. A pre svega narodnjaka. Naravno, narodna muzika mi je u krvi i volim narodnu muziku. Naravno, slušam sve ostalo, ali bez narodne ništa. Kako doći u kafanu, a ne slušati tako narodnu je, muziku? Tako je, kako da se provedemo? Pa naravno. Tamo. Imamo nekog na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče, Leskovac. Leskovac, sjajno. Kako je u Leskovcu večeras? Evo, dobro. Naš redovan gledalac, tako je, pitanje prvo za vas, kako vam se dopada moja divna gošća večeras? Odlično. Jel' tako? Pozdrav za Olju. Hvala puno, pozdrav u Leskovac. Pozdrav i za bend. O, pozdrav i za orkestar, bravo. Bravo. A orkestar će tek da napravi dar mar večeras. Pitanje za našu dragu Olju. Ne, imam jednu muzičku želju. Izvolite. Ili lite kiše ili javlije. Može, naravno, bit će za vas. Sjajno, hvala vam na javljenju, želite nekog da pozdravite? Tamo vas u studiju, to je. Pozdrav za vas i za sve koji nas gledaju u Leskovcu. Krenuli smo mi, odlično. Pa šta reći? Nisi mi sumnjala, pravo ti kažem. Tako. Sada je sve okej, okay, jesi dobro raspoložena, znači krenuli smo. Ja sam presretna i jako sam raspoložena. Bila sam jako nervozna što se video prije emisije, ali to je sa razlogom, zato što znam da su mnogi tražili mene u ovoj emisiji tako kao gošću. I zaista sam se potrudila da dovedem najbolje svirače, da budu najljepše narodne pjesme i kako ne bih bila presretna. I još ovi pozivi koji su jako lijepi i hvala svima koji zovete. Odlično. Ja moram priznati našim gledalacima da se Olja zaista temeljno pripremala za ovu emisiju. Biće tu i raznih odrevnih kombinacija večeras. Dobar repertoar, sjajni profesionalni muzičari. Dakle, sve u svemu, kada se to upakuje, dobijamo jedan fantastičan muzički poklon za sve vas, poštovani gledalci, koji ste uz emisiju Ispuni mi želju. Olja, na binu, mikrofon i krećemo. Hoćemo li muzičku želju da ispunjavamo? Evo, sad ću da vidim sa momcima. Može, izvoli. A vi se javite, naravno. Thank you.
život da ga živi i sudbinu jedno da je krivi. Ima jednu ljubav da je žali, ali da je nikad ne prežali. Miroslav Ilić rekao, a tek smo počeli. Jeste, da. Sjajno. Biće fantastične muzike, poštovani gledalci. 021-649-7244. Imamo nekog na vezi. Ja, dobro večer. Bravo, bravo, bravo. Kaže Olja, a kaže Mirko, dobro večer. Dobro večer. Šta kažu kolege? Imamo nekog na vezi. Ajmo još jednom da probamo. Halo, dobro večer. Ništa. A dok nam se neko ne javi, ja ću da vas podsjetim da je generalni sponsor emisije Ispuni mi želju, čajevi Uskoković. Čajevi za mršavljenje, za bolove u želucu i za bolove u bubrezima, potpuno prirodni. Možete ih poručiti putem broja telefona, a možete i posjetiti neke bolje snabdevene apoteke i ovi zaista sjajni, kvalitetni i dragoceni čajevi mogu biti vaši. Imamo li nekog na vezi? Imamo. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer, poštovanje. Dobro večer. Veliko poštovanje vama, vi ste i odakle nam se javljate? Zovem iz Švajcarske. Mirko, dobro večer. Petra kraj telefona, koleginica. O, Petra. Dobro večer, Mirko. Jeste. Dobro večer. A, naša draga prijateljica Petra. Petro, dobro večer. Dobro večer. Kako si nam? Odlično sam ja nešto slabo jako čujem. Želim da pozdravim koleginicu koja sjajno izgleda. I bravo za odabir kolega, naravno, Aca je najbolji harmonikaš. Bravo. I verujem da ćemo imati dobri predstav da se čujemo, a ja imam jednu želju, ne znam da li koleginica može da mi je ispuni, bilo bi mi jako drago. Kažete? Sudba sirotana. Kako? Nismo najbolje čuli, Petro, ako možeš da ponoviš samo muzičku želju? Naravno, sudba sirotana. Hajde ti kreni pa će možda i Olja sa tobom ovako preko telefona, Petro. Nemoj, molim te. Malo, moramo nemoj, da čujemo brzo. Ja sam umorna sam, ja sam radila juče. Dobro, ajde malo da čujemo, kako je to? Nizu tiho ide, jedan dečak. Ne znam ko je. Bravo, Pet, bravo. Sjajno. Ako ne bude ta, bit će neka druga. Može tako, Petra? Može, može. Sjajno, ali želiš nekog da pozdraviš? Pa, da pozdravim moj Novi Sad, naravno. A mi pozdravimo tebe. Veliki poljubac ti šaljemo. Drago nam je što nas gledaš i pozdravi sve u Švedskoj. Jeste. Ćao, čao. Ćao, prijatno. Sjajno, eto, pozdrav za Petru. Hvala je što se javila. Zaista je lepo i ovako kada se kolege javi i daju ti nije podršku. Ja mislim da, da sam baš napravila dobar potez i zadovoljna sam s obzirom da se javljaju kolege. Sjajno. Dok nas još neko ne uključi u program, Olja, još nešto vrlo interesantno kada si u pitanju ti i tvoja karijera. Kaži. Ali, mislim, naravno usko povezano sa pevanjem, ali potpuno kao fotomodel. O čemu da se radi? Najnovije fotografije koje će se pojaviti, poštovani gledalci, verovali ili ne,
u italijanskom Vogue-u. Sada ćemo malo da pogledamo i te fotografije. Hajde da kažemo, Olja, o čemu se zapravo radi? Pa evo, radi se o tome da smo radili serijal s obzirom da spremam novi duet i novi singl koji će uskoro da izađe sa novim spotom. Evo, kao što vidite, ovaj mladi momak koji mi slika jeste Igor Lazić iz Doboja. Pozdravimo njega. Jeste, naravno, veliki pozdrav. To je mlad dečko, talentovan, koji je pisao ugovor sa italijanskim Vogue-om i sa američkim novinama. Sad tačno ne znam kako se zovu, nije ni bitno. Bitno je da je on jako profesionalan. Jeste, hvala ti puno. Baš dobila sam, kako se zove, gripu posle toga, ali ne želim. Ali dobro i zla, pogledajte ovo, sjajno. Ovaj dečko je uradio fotke, radio je 3 serijala za duet, za pjesmu i naravno za italijanski Vogue. Poslali smo 6 slika, oni su prihvatili i uskoro, naravno, u italijanskom Vogue-u moje slike. Ja sam presretna. Čestitam naravno i tebi, čestitam i tvom timu, ovo zaista izgleda fantastično. Evo, ekskluzivno su naši gledoci. Jeste, šta reći o ovim slikama? Naravno, 7 dana u nedelji, od toga sam 3-4 dana u novinama, znači svaki dan nešto izlazi novo, jako me prate medijski, prate me u svakom stopu, da li to bio moj trening, da li to bila šetnja, da li to bila humanitarna neka akcija, da li Bugari, evo, gledajte neki. Mislim, to je nešto prelijepo i mnogo hvala žutoj štampi, što žutoj štampi, što svima ostalima koji me prate, ovo je naravno sa dodjele, bili smo skupa. Bilo nam je fantastično, da. Šta reći, 3000 duša. Fantastično. Svi pjevaju glas. A ja posle Olja odmah dobio. Jeste, bilo je prelijep, ja sam zadovoljna. Evo ga i Mirko. Da, evo naš intervju. Da, ovo je za našu televiziju intervju, ovo je kada je bio nastup. Sjajno. Sve čestitke, naravno, fotografije su fantastične. S nestrpljenjem očekujemo italijanski Vogue da pogledamo onako u našim lukama. Sljedeća emisija, donosim italijanski Vogue. Bravo. Bravo. Olja, nastavljamo dalje sa muzikom. Hoćemo li sada da ispunimo želje? Naravno. Mislim da smo ostali dužni. Avlija ćemo. Može Avlija? Jeste Bekriju. Od Ane Bekute. Da, možemo obe pesme za red. Može, momci. Izvoli. Naravno, kako da ne. Svaka čast. Ajde.
U svakom slučaju, ako ste se baš ovog trenutka uključili, onda je pravo idejno rešenje da nam se javite. Pozovite nas 021-64-97-244. Dakle, 021-64-97-244. Dakle, broj telefona je otvoren za vaše pozive. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Srdečan pozdrav. Dobroveče. Naravno. Halo, dobroveče. Dobroveče, dobroveče, Mirko. Poštovanje, ko je sa nama? Pa Dule ovde, Holandija. Dule? Jeste, Boga mi. Iz Holandije jeste. Kako je Dule u Holandiji? Pa tmurno, oblačno, kišovito, vetrovito. To je kada su u pitanju vremenske prilike ili ti neprilike, a kada pogledate emisiju Ispuni mi želju, onda nas ozrači neko sunce. Pa eto, ozračilo bi jedna flaša vina ovde, pored mene. O, flaša vina, odlično. Mirko, izvolite, Dule. Predivno, veruj mi. Kako? Imaš predivnu gošću večeras. Jao, hvala, puno veliki pozdrav za Holandiju, vidimo se uskoro. Sjajno. Dule, neko pitanje evo za moju gošću ili neka muzička želja?
Pa evo, Mirko, izvolite. Ja sam da te pitam, da li ste vi svesni kakav orkestar imate večeras u studiju? Jesmo i zaista smo ponosni, fantastični, profesionalni, odlični, najtraženiji, pa šta, najbolji sa najboljima. Evo ga, moj Asa Čergar, a moj Šanjika. Sjajno. A nisam Gorana video, Gorana Gorilu nisam video uopšte. Tu je i Gorana, tu je. Smestio se ovo lepo. Evo baš i vama i svima u Holandiji. Neko pitanje za Olju i neka muzička želja? Imam jednu želju, normalno da sam zvao zato što imam jednu želju. Ako bi Olja već, kad takav orkestar ima, da li bi ona mogla nešto da otpeva u našem romskom stilu? Naravno. Neku pesmicu? Može, naravno. Bit će tu i romskih pesama večeras. Može, naravno. Ne mora da bude romska, da bude neka fina dvojkica. Ma naravno, kako da ne? Odlično. Biće nešto od vide, može. Može, bravo. Eto, Dule, nema problema. Dule, živeli. Pozdravljam iz Kešovite Holandije, sve najbolje i uživajte sa mnom uz vino. Tako je, evo, živeli vama i svima koji nas gledaju, sjajno. Dakle, kad smo kod vina, dobro. Znam da je nekulturno, izvini što te prekidam. Dobro. Moju majku si upoznao. Jesam. Jeste, da bome. Pozdravljam je ovom prilikom. Ja isto, mama pusam i naravno ostavio si dobar utisak. Stvarno. Pa kad smo već kod vina. Dobro. I mi naravno znamo da ti voliš poslije ručka ili večeri da zasladiš i da popiješ čašu vina. Dobro. Moja draga majka ti šalje. Jao. Nešto lijepo za tebe. Divno. Evo ga, onako domaćinski. Hvala najljepše. Veliki pozdrav od mame i uživaj u vincu. Hvala i tebi. Evo, još jednom mama, hvala. Hvala, divan poklon. Hvala najljepše. Nema na čemu. Olja, ima zaista dosta planova. Tvoj tim, menadžer, PR, orkestar, zaista veliku ekipu, sjajnu imaš oko sebe, sve sami profesionalci. Planirate zaista fantastične poslovne poduhvate u skorije vreme. Jedan od je duet. Ne smemo puno o tome, možemo samo reći uskoro duet sa jednim poznatim pevačom i to je to. Pripala mi je čast da na moje veliko zadovoljstvo ja sam tražila to kolegu. U biti je ispalo onako drugarski da smo se složili, nevezano, uopšte mu nisam ponudila pjesmu, nego je rekao, a tražiš možda tog i tog? Ja kažem, ti si stvarno, nema dalje. I ispalo je eto da smo snimili to i čekamo da izađe za jedno 20 dana i naravno spot. Odlično. Zvijezda Granda, jedna od, reću samo, prvih zvijezda i trenutno najaktualnijih, još uvijek i najtraženijih. Biće to jedna jako dobra pjesma, kvalitetna naravno u muzičkoj produkciji kao i uvijek do sada. Damir Handanović, Marko Kon, Aleksandar Lazić. Jeste, Aleksandar Saša Lazić. Bez njega ništa. Moramo ga pozdraviti. Hitmaker. Jeste, pozdravljamo brata Saša. Tako je. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, koje se nama? Poštovanje i vama, sve najbolje. Hvala lepo. Vi ste i odakle se javljate? Ovdje je Slađana iz Vojke. O, lepo, kako je večeras kod vas? Pa, jako je sevalo i grmelo večeras. Ali kod nas grmi i seva od dobre muzike i sjajnog vokala Olje Bajrami. Pa naravno, kad takav orkestar imate, najbolji. Lepo. Neko i kada je gošća Olja, moja ljubimica tu. Sjajno, pa njena si ljubimica i zaista zato što si večeras ovdje. Hvala vam od srca. Imate neku muzičku da vam otpjevam? Ne, samo bih želela da vas pozdravim, vas svih u studiju, orkestar i tebe, Olja. Hvala puno. Drago mi je što ste puno. Vam hvala i prijatno. Hvala i vama na javljenju. 021-64-97-244. Ja molim nekog od kolega da snimi ove vrlo specifične i neobične cipele naše drage Olje. Uočio si, Da, možemo mi... Pogledajte vi ovo. Da, pa kad može naša diva JK... Zašto ne bi mogla i Olje? Zašto ne bi mogla i Olje? Sjajno, to je udobno u tome. To je preudobno, ja nisam... Znači, to su štikle koje nemaju štiklu. Odlično. Verujem da ćeš moći da izdržiš u njima, ali to zaista... Izdržala sam ja i više. Dobro. E sad ovako ćemo sa mesta za naših prijatelja. Dobro, imamo neku na vezi za naših prijatelja iz Holandije, nešto? Halo, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, ko je sa nama? Leonardo iz Italije, Šahar. Italija, dobroveče. Kako ste nam? Dobro, kako ste vi? Pa vidite kako smo, sjajno, raspoloženo, odlična gošća, sjajan orkestar. Puno dobre muzike. Mogu bi da pozdravim mog brata Acu Čergaru. Može, naravno. Evo ga Aca, smešno. Pozdravi ga moj otac. Dobro, neko pitanje i neka muzička želja? Može bi pesma od Seke Aleksić, Crno i zlato. Može.
Hvala na javljanju, srećan pozdrav. Izvolite, izvolite. Ja zacila svoju fantaziju kao u slavu na kaći. Nismo razumeli. Nismo razumeli? Ništa, pokušajte drugi put. Hvala vam, srećan pozdrav za vas i za sve u Italiji. Moramo malo više da pevamo, imamo puno uključenja. Odmah na scenu. Za Holandiju? Imamo za Holandiju, znači neka dvojka ili nešto tako. Pa ćemo nešto biti. Pa ćemo onda sastaviti 1, 3, 4, 5, 6, 7. Može. Olja Bajrami večeras za vas. Neka suze moje budu tvoji gosti, kad za tugu ne znaš, plaću od radosti. Neka suze moje budu tvoji gosti, kad za tugu ne znaš, plaću od radosti. Srce moje ne zna za drugog sa tebe, samo tebe voli, za tobom umire. Srce moje ne zna za drugog sa tebe, samo tebe voli, za tobom umire. Da budeš
stara mora, da znam da tebi pripada. Bravo, može još jedna? Ajde. Da idemo dalje. Moram priznati da imate samo mogućnost da budete ovdje kod nas u studiju, da vidite kako mi ovdje uživamo, ćuskamo, moje kolege, ma fantastična atmosfera i prosto se nadamo da i ovo sjajno raspoloženje, dobru i kvalitetnu muziku prenosimo i u vaše domove širom sveta, poštovani gledalci. Olja, ovako sa mjesta sada nešto, da napravim iznenađenje i za tebe i za naše gledalce, pa ćemo onda i jedan blok EPP-a. Ja znam da ti pevaš i orientalnu muziku. Ma, otkud ti to? Pa, prosto, eto tako, od početka tvoje karijere, pa malo upućen. Jeste. Ali ćemo malo ovako sa mjesta samo da čujemo kako to zvuči. Ne moramo puno, malo nešto, samo pošto imamo još puno pesama, pa da... Može. Osmane, bin nas. 021. Jel' tako? Zazori? Dobro, sačekajte samo malo. Mori bi nas za nebo, Karđan. Oho, ajde da čujemo. Mori bi nas za nebo. Molim bi na zemlju, molim bi na zemlju. Molim bi na zemlju, Karđan, pogledaj dom. Šanžer gel dejem, iler del dan, bi naz. Şanjı ki karışan bilmez, işleri karışan bilmez, dolaşı karışan bilmez, bilmez, bilmez. Şanjı ki karışan, dolaşı karışan, gülak de karışan, bilmez, bilmez. Nam pozavidi i Sulejman veličanstveni. Ne diraj mi Sulejmana, molim te. Dobro, pratiš, a? Imamo rekord na telefonskoj liniji, malo čas sam počeo da govorim broj telefona, pa ipak Olja je htjela malo i da otvara. Pesmu koju sam je zamolio, 021-6497-244. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Ko je to sa nama?
Sheila je ovde iz Austrije. Bravo, kako je u Austriji večeras? Pa onako, malo je hladno, ali dobro, navikli smo mi na ovu klimu. Ali onda kažete, kada gledate ovu emisiju, onda je sve fantastično, tako? Pa to svakako, naravno. Jel vam se dopada naša emisija? Hvala, super je, da. Drago mi je. Ja bih samo htjela da pozdravim vašu gošću, Olju. Hvala puno, Sheila. Vas kao voditelja, naravno orkestar. A nazvala sam posebno da pozdravim Osmana. Oho, Osmane. O, veliki pozdrav za Osmane. Ćao, Osmane. Neko pitanje, muzičko željam? Ako može, od Šemse davno nisam zaplakala. Može, naravno, Sheila bit će za tebe. Da Olja to dobro pjeva. Hvala, Sheila. Ona pjeva sve odlično, ne samo to. Hvala vam puno, veliki pozdrav za vas, hvala vam na uključenju. I naravno, veliki pozdrav za sve u Austriji. Još jednom da spomenem da je generalni sponsor ove emisije Čaj ili ti čajevi uz Koković. Poručite ih putem broja telefona ili ih potražite u bolje snabdevenim apotekama. A ako ste član nekog dobrog i kvalitetnog benda, a želite da budete deo ove emisije, vi se javite 061 111 5494 i naravno bit ćete i vi ovako deo jedne sjajne ekipe. I još jedno uključenje, pa Olja peva Šemsu, pa Blok EPP-a. Halo, dobro večer. Opet Leskovac, Zorović. Opet Leskovac, svaka čast, ajmo brzo, nemamo puno vremena. Samo da pohvalim Olju. Hvala puno. I ako može, lite kiše. Može. Može. Biće nešto kasnije. Biće kasnije. Hvala vam puno, srećan pozdrav za Leskovac. Olja, znači pevamo Šemsu, je li tako? Mora biti ta pjesma ili mogu neko drugo? Drugo Šemse, je li tako? Ajde. Izvoli. I onda Blok EPP-a.
oči, spazila s mene, stala sam da si čovjek za mene. Rešila sam dušo, pa nek se kaje, ne vrate drugo, na sve pristaje. Pristaje na sve, samo kaži, reci šta hoćeš, u život traži. Nosim godine, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Nosim godine, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Kad te pogleda Bog, je kad se...
Svakog ponedjeljka, poštovani gledalci, družimo sa vama od 20 časova i sve to uživo. Ako nemate tu priliku da nas gledate odmah u premijeri, ja vam preporučujem dve reprize i zaista ćete uživati. Svakog ponedjeljka, sjajni gosti, odlični orkestri. Ako i vi imate dobar orkestar, eto ja vas pozivam da nam se javite putem broja telefona 061 111 5494. Olja je tu i mikrofon je tu, Olja izvoli. I krećemo odmah sa jednom pesmom, a vi nam se javite 021 64 97 244. Izvoli, sedi. Bubica je tu, čekate. Slobodno je, samo zakači. A ja ću da podsjetim naše gledalce da treba da nam se jave. 021 64 97 244. Imamo nekog na vezi. E, sam, hoćeš da ti ja pomognem nekako mi baš bi mi prijalo, pravo ti kažem. Ali samo da vidimo ovde. E, ovako, pošto je emisija uživo, nema laži, nema prevare. E, bravo. Halo, dobroveče. Halo, dobro večer, molim vas, ja sam jedan dečko koji uvek zovem u vašu emisiju. Dobro, lepo, odakle se javljate? Zovem iz Belgije. Iz Belgije, sjajno, kako večeras u Belgiji? Pa super, eno, juče sam bio tamo na neki koncert bugarski, gostovali su Aziz i Sofi Marinova. Bravo.
Bravo, ajmo brzo, pošto nemamo puno vremena, pitanje... Pa ovako da pozdravim ovaj divan orkestar Asu Čergara, što je gostovao kod mog kuma u Parizu. Dobro. I muzička želja za vas? Pa može, molim vas, neku lepu dvojku ovaj... od Zlate Petrović, Kuljem ovaj život. Biće nešto u tom stilu, eto. Hvala vam puno na javljanju, srdačan pozdrav za vas i za sve u Belgiji. 021 649744 broj telefona putem koga možete nam se javiti. Generalni sponsor emisije Čajevi Uskoković, sjajni prirodni čajevi, čaj za mršavljenje, čaj za bolove, tačnije protiv bolova u želucu i čaj protiv bolova u bubrezima. Olja, imaš i specijalnog gosta, ja ću ti sad omogućiti da budeš koji minuti voditelj i da ga onako lepo najaviš. 1, 2, 3. Molim. Moj gost koji će sada da sjedne sa moje desne strane jeste mlada zvijezda, talentovana, svima poznata iz takmičenja Zvijezda Granda. To je taj dragi, zgodni, lijepi, talentovani, sa dobrim glasom, Marko Šarac. Marko Šarac, večeras sa nama. Marko, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došao. Ćao, Olja. Ćao. Ćao, bendu. Ćao svima. Prvi utisci, kako ti se dopada kod nas? Ja sam fasciniran, baš je super. Atmosfera je žestoka. Atmosfera je na nivou, nema greške. Uključenje iz celog sveta, tako i treba da bude. Biće tu lepih dueta večeras, spremili ste svašta nešto. Imamo li nekog na vezi? Ne još uvek, dobro. Olja, ajmo ovako sa mesta, onako malo pravimo žurku, malo gikafonsku atmosferu, što da ne. Ja znam da ti voliš da pevaš i, na primer, nešto od Vide Pavlović. A sad je bilo. Hoćemo još nešto, onako, dvojka, rekli smo, za gospodina iz Belgije. Strofa, refren, znači ne moramo celu pesmu. Ovako, kad se ljubav u mržnju pretvori. Bravo. Ajmo za sve vas. Evo imamo prvo uključenje jedno. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, od Toma iz Italije. Iz Italije, bravo, izvolite brzo. Pozdravi, pitanje i muzičke. Želim da pozdravim gospodina Šanjiku, gospodina Gorana Gorilu, gospodina Acu Čargara. Želim da pozdravim Pericu Kralja, najbolji bugnjar na ovom svetu. I ako može, nešto od Šikice, koliko se tuge skupilo od meni, od moje tašte, želi pozdrav iz Meljaka. Bravo. Za starca Butu, za sve. Dobro, hvala vam na javljenju, srdačan pozdrav za vas i još jedan za sve one koji nas gledaju u Italiji, a rekli smo koliko se tuge skupilo u meni. Nije, rekli smo kad se ljubav mrzite. Dobro, vi se volite, nemojte da mrzite, slušajte dobru muziku i slušajte o Ljubaj Rambe, ili tako? Olje, ovako sa mesta malo strofa, refren. Kad se ljubav u mržnju pretvori i kad srce prestane da voli, kad nastanu dani tuge i besone noći, kada nje i nada, a će boli dani doći. Kad nastanu dani tuge i besone noći, od kolega iz režije. Telefoni su se usijali. Stvarno? Da. Pozdrav režiji, hvala svima koji zovete, ja sam presrećna. Imamo još nekog na vezi, eto. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče, dobrodošli. Ko je sa nama? Pozdrav svima u studiju iz okoline Zrenjana, zovem, vrlo često vas gledam. Tako je. Zavisi sve od emisije do emisije, neke strastveno gledam, neke gledam što volim, to taj kanal. Pozdrav svima.
Ali znam da volite emisiju Ispuni mi želju. Goste Nemanju Nikolića. Dobro, bit će uskoro. Svi grandovi pevači su pevači, a Nemanja je Nemanja. Tako je, bit će uskoro. Molim da ga pozdravite. Pozdravljamo Nemanju. Pozdravljamo Nemanju, bit će uskoro. Pitanje za Olju i muzička želja? Pa, ako zna ovaj pesmu, Bosno moja jabuka u cvetu, bilo koje. O Bosni nešto. Da, bit će poslije. Bit će kasnije. Hvala na javljenju, pozdrav za vas, hvala vam što nas gledate. Zvezde Granda, kako je iskustvo za tebe? Ja sam, evo, za sve koje ne znaju, prošlogodišnji takmičar Zvezde Granda. Ispao sam u trećem krugu, 4 emisije pune. Pa šta ja znam, naravno da je to mnogo dobro iskustvo, ne mogu da se žalim, ali eto, sad gradim, tako reći, svoj put, nešto svoje. Tako je. Krenuo sam svojim putem samostalno, to jest nije samostalno. Evo ovim putem da pozdravim svog producenta Sašu Lazića, već smo ga pomenuli malo pre, to je koleginica i ti Mirko. I tako, spremam za jedno mjesec dana, izlazi prvi. Imaju planovi su veliki. Inače, da kažem, izvini Marko, da to objasnim malo detaljnije. Marko je sada uz mene i pod gledanosti mog menadžmenta. Vidjeli smo veliki potencijal u njemu, veliki talenat i naravno vodila sam ga na nastupe svoje u Bosni i mogu ti reći da je oduševio publiku, tako da je se moj menadžment potrudio da dobije njegovo povjerenje i njegovu naklonost i da pristane da radi sa nama i naravno da dobije samo najbolje što od producenata, što od PR menadžmenta i tako dalje. Sjajno, bit će uskoro i nova pesma, tako? I imamo neku na vezi, hvala, dobro večer. Halo? Dobro večer! Dobro večer, Kneza iz Paraćina. Iz Paraćina, jel tako? Kako ste vi nama večeras? Evo, dobro, uz vas, vaše pesme, mnogo dobro. To volim da čujem. Hvala puno. To volim da čujem. Izvolite pitanje. Jedan veliki pozdrav ide za najboljeg i šarmantog voditelja. O, hvala najlepše. I sve vas u studio. Hvala. Hvala lepo. Izvolite, muzička želja. O Zlatibore, pitaj Taru. Zlatibore, pitaj Taru. Evo ja sam. Biće, naravno. Hvala vam puno. Želite nekog da pozdravite? Pa ne sve koliko ime znadu. Eto, pozdravimo sve koje vas pozdraju, vas i sve u Paraćinu. Olja, hoćemo još jednu pesmu ili ćemo odmah jedan duet? Hoćeš? Minju sve jedno. Ajde da završimo prvo kad me pitaš koji sam znanac. Može? Jednu bosansku. Može. Hoćemo sa mesta ovako? Može, strofa, refren. Bravo, bravo. Strofa, refren. Ajde. Cupkala sam u srcu. Bravo. Pozdravljamo naše gledalce širom Bosne i Hercegovine. Sjajne naši prijatelji. Ja sam često u Bosni i znam da smo jako, jako gledani. Naravno. U Bosni i pozdravljamo sve naše dragi gledalce. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je sa nama? Sebastijana je pri telefonu. Odakle se javljate? Iz Baden-Badena.
Bravo, se lepo vidimo. Super ste, jedan lijepi, veliki pozdrav, velika pusa ide za Olju. Hvala puno, veliki pozdrav za Vadan, Vadan, vidimo se uskoro. Da, draga. Izvolite muzičko žena. Super mi izgledaš, super je sve. Hvala puno. Neka bude jedna pjesma po tvojoj želji. Odlično. Može, bit će. Hvala vam od srca što ste se javili, pratite nas i dalje, i ne samo ovu emisiju, nego sve naredne, svakog ponedjeljka od 20 časova uživo, samo na vašoj omiljenoj HD Music televiziji. Odmah jedan duet. Sa. Ajde. Želio bih pjesma Zlatibore
Zlatibore, pitaj tave, ali tako? E, da, evo, ne mogu spavati, pa gledam tu vašu emisiju i pozdravim vas svi u studiju. Hvala vam, znači, samo mi recite odakle se javljate. A iz kuće zovem, iz kuće. Iz kuće, a gde vam je kuća? A, 400 km, 2. Kuća je u ulici, a gde vam se nalazi ulica u kom gradu? Bosanska Krupa, jedno malo mjesto na Vjetru. Veliki pozdrav. Bravo, hvala vam puno na javljanju, gledajte nas i dalje. Ne mogu spavati, reko gledam vas. Bravo, svaka čast i treba da nas gledate. Jer ja naše mama, jedan pozdrav. E, odlično, bravo, hvala puno. Gledajte nas i dalje i uživajte naravno u mojim sjajnim gostima i u ovoj emisiji. Druženje sa Oljom, pa eto i saradnja, kako je to zapravo počelo? Pa počelo je pre možda jedno, 2-3 mjeseca kad sam ja dobio poziv od mog producenta Saleta. On je mene pozvao u Doboj, čisto onako radi druženja jednog. I to veče, to je bio utorak, ako pamtim, Olja je radila u jednom klubu. I ja sam ono čisto radio, sam 3 dana pre toga rekao, znači ono Olja, nemoj slučajno, znači ne mogu stvarno, dao bi sve od sebe da mogu, ali ne mogu. I tu zakuvala se njena svirka, zajedno s njom peva jedno 700 ljudi u diskoteci, to je diskoteka je bila stvarno puna, ja sam se ono oduševio ovde, znači tu atmosferu nigde u Srbiji. Retko gde sam mogao da osetim. I u jednom momentu Olja mene snimi tamo negde među publikom da ispričam jednu priču i kaže, čisto da vas obavestim, tu je sa nama jedna, kaže, zvezda Granda, koga nađe, kaže, ima piće za 100. A ja... Kad je to gugula nastala dole? Tu znači, si ti vidio taj haos? Znači, od majice, bukvalno ono, raščupali su me. I onda sam ja izašao, otpjevo par pjesama sa Oljom i sa celom publikom tamo u Bosni i... Moj utisak je fantastičan. Sjajno, lepo. Imamo neku na vezi, dobroveče. Halo. Poštovanje, koje se nama? Dobroveče, Mirko. Dobroveče. Dobroveče. Italija. Jel tako, Alma? Jesu, iz Italije. Odlično, to je naša redovna gledateljka. Svakog ponedeljka, Alma iz Italije. Buona sera, nostri amici della Italia, come stai? Alma, čujete li ovo? Ma come no, Dio mio, sto benissimo. E bene. Oh, krenuli smo da pričamo italijano. Sì, è molto bello perché capisco l'italiano e posso dire cosa voglio e tu non mi capisci niente, no? Da, kako da ne. Dobro. Alma, izvolite, brzo, pitanje, muzička želja. Pozdravila bi normalno tebe, tvoje goste. Pa lepo. I zamolila bi Olju i... I orkestar, tako? To bi je pol momka, ako bi mogla nešto da otpjeva i za mog muža koji preko slavi rođendan, za mog muža Muhameda, ako bi mogla nešto da otpjevaju. Biće još jedan duet, sigurno. Za njegov rođendan, preko stra, eto, to mu ja želim. Srećan rođendan mužu Muhamedu. Čestitamo rođendan, naravno, hvala vam na javljenju, biće još jedan duet, a može i odmah. Može neka rođendanska, molim te? Da otpjevam ja, nije problem. Mi se volimo. Mi se volimo. Bravo. Može. Može. Ajde. Reci mi, reci, Olja, koliko me voliš? Volim te više od svega, od dalje do neba. Volim te više od svega, od dalje do neba. I mi se volimo. Od ljubavi naše, naše nema slađe. Mi se volimo, mi se volimo. Od ljubavi naše, naše nema slađe. Ničeg nema slađe. Još jedan refren. I mi se volimo. Mi se volimo. Od ljubavi naše. Mi se volimo, mi se volimo, od ljubavi naše, ničeg nema slađe, nema ničeg slađe. Bravo, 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 evo ovo bilo specijalno
za muža Muhameda koji slavi rođendan. Sljedeći put da uvježbaš. 021-649-7244, imamo nekog na vezi, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, sa nama je... Jarane, Alija iz Irske, vaš vjerni gledalac. Iz? Irske. Bravo! Kako iz... se mi imamo večer? Seksualne Irske. Želim da vas pozdravim. Hvala lepo. Sve u studiju, posebno gošću i tog mladog pjevača, a posebno šefa orkestra. Želim da ako može da osvira jedan pošpil od neke bilo koje pjesme, jer ja sam stari muzičar. Evo, odmah kreće za vas. Hvala vam na javljenju, srčan pozdrav, gledajte nas i dalje. Neki pošpil, malo, samo. Pozdrav za Irsku. Tako je. Pozdrav za Irsku. Sve koji nas želimo. Ja sam ti previše obećala. Ovo je zaista fantastično, a dokaz tome su ovi pozivi širom sveta. Evo, do sada smo imali i uključenja iz Italije, iz Irske. Nema boljih, nema boljih. Iz Holandije. Nema boljih. Majstore, svaka čast. To je veliko, aplauz. Šta kaže, 6 minuta do? Jel da? Hoćemo onda brzo reklame. Da li je moguće? Još samo 6 minuta imamo do kraja. Nemamo reklame. Brzo onda, pevamo strofu refren, nemamo puno vremena. Hoćeš na scenu? Evo, ja bi posudio. Strogo i refer. Nemo, možemo nemena. Priče mi o njoj, priče sve što znaš, reci da li je voli, sad rasta ne graš, ali nemoj lažnu nadu da mi daš. Priče mi o njoj, priče sve što znaš, reci da li je voli, sad rastanak naš, ali nemoj lažu nadu da mi da. Pozdravi je, pozdravi, volim je ko pre, da mogu poslati joj suze, suze bi joj rekle sve. I pozdravi je, pozdravi, volim je ko pre, poslati joj suze, suze bi joj rekle sve. Opa, opa. Dio govrata. Aj, nisam, nisam kakvija. Aj, bogatstvo mi ne treba. Meni se što trebaš ti, dok ti su prokleti. Meni se što trebaš ti, dok ti su prokleti. Hey!
otišla si bez razloga pravo, da za život nađeš bolji druga. A ja momaku najbolje dade, nisam znao šta je voli tuga. A ja momaku najbolje dade, nisam znao šta je voli tuga. Mi nismo više tako mladi, šta je život sada znamo. Pruži ruku pomirenja, da još jedno pokušamo. I nismo više tako mladi, šta je život sada znamo. Pruži ruku pomirenja, da još jedno pokušamo. Olja Bajrami, gospodin Aca Čergar, njegov orkestar, ma sjajni ste svi, sjajni ste svi. Verujem da naši gledalci uživaju, nemamo još puno vremena. Olja, bilo je dosta pitanja putem naše zvanične Facebook stranice. Dobro. Za tebe, bilo je veliko interesovanje. Sve me pitaj, slušam. Nemamo puno vremena, ali izdvojit ću jedno pitanje i verujem da to pre svega očekuju tvoji fanovi. Album, dobro, sprema se, znam da imaš sjajnu ekipu, pomenuli smo malo čas i gospodina Lazića i Handanovića. Kada se očekuje album? Proljeće 2013. A do tada ćeš nam doći bar još jedno dva puta. Tek smo na pola, toliko smo toga isplanirali. Nismo ni pola otpjevali što smo planirali. A šta smo sve planirali? Jeste. Dva sata je ovako prošlo. Ja ne mogu da vjerujem. Smesta, još jednu strofu, refren i završavamo emisiju. Prvo da čujemo nešto još. Za kraj ovako žestoko, strofa, refren. Ajmo, košava. Što si meni ljubi i više u ljubavi, što more s tebi je, što čovjek će mi je. Ne mogu da te ne volim, ne volim i da bez tebe živim, jer ti ne bude sna, osim što košava. Bravo, bravo. Zahvalit ćemo se generalnom sponzoru, čajevima u Skoković, potpuno prirodni preparati, to su čajevi za mršavljenje, za bolove u želucu i za bolove u bubrezima. Možete ih poručiti putem broja telefona ili naći u bolje snabdevenim apotekama. Zahvalit ću se gospodinu Mitiju Masiću za frizuru, sjajnom orkestru gospodinu Acu Čergaru, još ja već je hvala. Bili ste više nego fantastični, bila mi je čast i zadovoljstvo što sam vas ugostio i prvom prilikom naravno sa Oljom opet kod nas zadođete, jel može? Može. Kako je bilo? Fantastično. Zadovoljan? Naravno. Želim ti puno sreće. Pored Olje ne može da bude. Tako je, tako je. Želim ti puno sreće i čim snimiš novu pesmu da nam se javiš. Nema greške. Jel može? Naravno, pozivamo i sve sjajne bendove da nam se jave, 061-111-5494, da učestvujete u ovoj emisiji. Imamo spot za kraj, imamo spot za kraj. Zar si zaboravila? Ma ko? Pa ne moramo spot. Olja, došli smo do kraja. Utisci. Jel vidiš moje utiske? Jesi zadovoljna? Pa jel vidiš moj osmijeh na licu? Hvala ti puno. Hvala ti puno na divnoj emisiji. Momci, hvala vam puno što ste došli, što ste me ispratili. Orkestru Ace Nikolića i Osmanu Sujkanoviću, čitavoj ekipi. Hvala režija, pozdrav veliki. Hvala vama što ste zvali i hvala vam što me tražite. I hvala vam što mogu da vam pružim take nastupe, da ponovo tražite da dođem i vidimo se uskoro u svim mogućim diskotekama. Nemam vremena da najavim gdje sve gostujem, ali naravno na portalu mom, Facebook i ekskluziva.ba, estrada.vi, sve možete da nađete. Svaki čas možeš da mi budeš koleginica, odlično, samo još. Olja, hvala ti još jednom na ukazanom poverenju, bila si sjajan gost. Od ove emisije Olja je krenula svoju medijsku kampanju, bila je na malom odmoru, zasluženom. Ovom emisijom uvodimo Olju u jedan nov period, očekujte neočekivano, Olja kreće uskoro veliku evropsku turneju.
Hvala gospodinu i Laziću i Kadanoviću i čitavoj tvojoj ekipi. Bila si divan gost. Bilo je fantastično. Uživanje je bilo slušati te. Hvala divnoj publici. Svima vama koji ste se javljali širom sveta, mojim dragim kolegama. Za kraj ćemo, hoćemo pogledati spot za kraj, moramo. Moramo, tako, jeste. Pola Balkana, gospodin Goran Šljivić je radio taj spot. Jeste. I odličan spot, takvi su komentari, ali tako? Hvala ti. Ljubim te puno, ja. Bila si divan gost. Hvala vama, evo malo i sviramo, a onda i gledamo spot Pola Balkana, Olja Berami. Vidimo se sljedećeg ponedjeljka, 20 časa uživo, bili ste divni. Ćao. Za vas vrtim novi hit Olja Bajrami. Pola Balkana zna da sam sama. Sad zbog mene režu vene. Želje mi pjesme. Pola Balkana. Sati, ko je luda pati, što ljubav sam izgubila. Noćas nemam časti, haljina će pasti, kraj nekog bih se budila. Muzika zasvira, puna sam nemira. Taj koga poželim sa mnom koketira. Nema mi pomoći jer već sam pijana oko ponoći. Pola Balkana vene, režu vene, ide sve po mom. Želje mi pjesme, vino i pjesme. Vrtim ture, hajmo cure, samo nek je lom. Muzika zasvira, puna sam nemira. Taj koga poželim sa mnom koketira. Nema mi pomoći jer već sam pijana oko ponoći. Pola Balkana zna da sam sama. Sad zbog mene režu vene, ide sve po mom. Želje mi pjesme, vino i pjesme. Vrtim ture, hajmo cure, samo nek je lom. Noćas je žurka svuda, ti nemoj biti luda. Zaboravi četiri zida i kreni bilo kuda. Sarajevo, Beograd, Zagreb, Skopje, Novi Sad i Pola Balkana, zna da si sama. Pola Balkana, zna da sam sama. Zbog mene režu vene, ide sve po mom. Želje mi pjesme, vino i pjesme. Vrtim ture, hajmo cure, samo nek je lom. Pola Balkana, zna da sam sama. Sad zbog mene režu vene, ide sve po mom. Želje mi pjesme, vino i pjesme. Vrtim ture, hajmo cure, samo nek je lom.